Bilo mi je da, teška utakmica, teža nego što su navijači očekivali, ajde tako da kažem. Teška utakmica, što u jednu ruku došli sa manjkom energije, počeo od mene, pa preko svih ostalih, pravili neke neshvatljive greške i gluposti. Mislili smo da će Mađarska, koja je jako dobra ekipa i dugo igra zajedno sama, da se pobedi, i to je najveća greška. Trebali smo odigrati mnogo bolje, sigurno da ovo nije dobar uvod u četvrtfinale, ali može da bude jako dobra škola za ono što sledi. Upravo to se te opitam, koliko može bude dobra škola i jedna takmičarska utakmica možda bolje nego onako da vas pripremi i da strimi? Ja mislim jeste, u svakom slučaju jeste, ali sigurno nije put i nije ono kako mi igramo. Naša odbrana treba da puca, da pršti, sve treba bude bitka, tu treba ja da prednjačim. Danas sam zakazao, nismo imali energiju kakvu obično imamo i to je nešto što nas krasi, to je što krasi Srbije zadnjih godina i to treba vratimo protiv Italijana koliko već. A što niste imali tu energiju? Pravo da vam kažem, ne znam, očigledno smo mislili da će, kao što sam rekao, Mađarska sama se pobedi, oni imaju jako dobre igrače, Vojvodu, Hangu, Kellera, tam par momaka koji igraju solo u Evrokupu, tako da nije tu neozbiljna ekipa, tako da ne znam, jednostavno smo bili nespremni. Italijani, drugačija utakmica i teže da